6. oktobar 2013. godine, divan dan, nedelja, rano popodne, negdje popodne i biciklom idemo malo do, napravim jedan veći krug, Banatska Palanka i tako, znači, tamo i nazad. Možda i pređe u ramo. Vraćam ispod jezero. Opsa. Još će mi padne kamera. Ja sam ja, Jeremija. Prezivam se Krstić. Ja sam ja, Jeremija. Dobar dan, Čikaniđa. Evo ga Čikaniđa s biciklom. Ja sam ja, Jeremija. Prezivam se Krstić. Ja sam ja, Jeremija. Prezivam se Krstić.